Vidite, to sam isto davno video, a znate i sami. Pametna žena koja jeste pametnija i inteligentnija od muža, nikad to ne pokazuje, time jeste pametna. U tome jeste njena pamet. Nikad to ne pokaže. Balkanski muškarci, da im žena bude pametnija od njih, kad i jeste pametnija, ne mogu da podnesu. To sad polako isto iščezava, hvala Bogu, nije više tako kako je bilo, ali još uvek tako.